Dobar dan svima, dobrodošli u naš novi video i danas slavimo godišnjicu postojanja kod KID-a i baš zbog toga je sa nama prvi put na YouTube-u Luka koji je naš CTO. Luka, hoćeš da nam kažeš nešto ukratko o sebi i kako smo se upoznali i kako je krenulo sve sa firmom? Da, ja sam Luka, CTO, Goran je najbolji kolega, ako smem da dodam. Pa to je sve počelo od planinarenja, verovali ili ne, gde smo prvi put zajedno radili Gorana i ja. Kasnije smo se izdvojili i krenuli svoju priču, prvo Gorana, kasnije ja. I evo sad smo već došli do dvocifrene brojke. Kaži mi samo, je li ideš posle toga na planinarenje? Ne. Odustao sam od planinarenja, našao posao. Sad ovako, da se osvrnemo malo na naše početke, tako da kad smo kretali da radimo i da postavljamo firmu i sve, mi smo na početku radili kao preduzetnička radnja, sjećaš se, i imali smo jednu koleginicu koja je radila sa nama i imali smo projekte koji su nekog opsega Docker, Kubernetes, u principu, dakle nismo išli na neka mnogo kompleksna environmenta, kompleksna setupa infrastrukture. Šta misliš da nam je pomoglo da od toga dođemo do, evo, sad nekog opet renomiranog imena u svetu DevOpsa, napravili smo Nerbit? Pa, mislim, naravno morali smo da krenemo prvo sa takvim projektima, da bi se čulo za nas, da bi se upoznali ljudi s našim radom. Kasnije to sve naravno preraslo u nešto veće, krenuli smo da radimo prvo ti i ja na ozbiljnim projektima, kasnije i svi ostali. Mi smo uspeli da prenesemo to neko znanje koje smo stekli na tim projektima, tako da smo svi zajedno napredovali i napredujemo i dalje. Tako da nadam se da možemo i to znanje da pretočimo i u Nerbit, ali vidjet ćemo kako to sve ide. Meni je recimo taj put od toga da smo krenuli sa, ne znam, Dockerom, Kubernetesom do toga da ti i ja radimo na nekim kompleksnim stvarima gde moraš da se snađeš u svakom momentu, do toga da sad mi obučavamo druge ljude, zapravo priča kod KID-a. Tako smo nekako i mi porasli i sad ja znam da ti kao CTO, mislim, više se baviš tehnologijom i ostalim stvarima, međutim ove godine si se mnogo više uključio i to organizovanje posla u Jiru, pa smo uveli neke procese i ostalo. Kako se tebi čini sve to i koliko si srećan zbog toga, pošto znam da jesi, evo. Pa, mislim, naravno, dosta smo organizovani ove godine, mnogo smo uspešni u tom management delu, ne samo u tom tehničkom delu gde smo uspeli malo bolje da radimo sa ljudima, da imamo neke planove za napredak svih, za usavršavanje, tako da mislim da sve to ide mnogo bolje. Da, a što se tiče dokumentacije, šta misliš da je glavna stvar koju smo tu promenili da sad imamo mnogo više? Dokumentacija. Da, to je mnogo loše. Mislim, ja stvarno ne volim da pišem dokumentaciju, baš ne volim da pišem dokumentaciju, to je stvarno mnogo veliki problem i mnogo loše i treba da se ispravi i trudim se da ispravim dokumentacije i da se mnogo više nekako firma oslanja na, kad je neko na odmoru, na Confluence, da se tamo sve nalazi, nego zovem te da te pitam samo nešto brzinski. Da, krenuli smo, uveli smo pravilo gde bilo šta da radimo, kreiramo dokument, makar brain dump, u najkraćim mogućim linijama, step by step šta smo uradili, da bi kasnije mogao neko to da preuzme. Naravno, tu je i veštačka inteligencija koja dosta olakšava kreiranje samih dokumenta, tako da to sad ide mnogo lakše. Ako se sad osvrnemo na priču od kako smo krenuli, gde smo bili prošle, pretprošle godine pre toga, gde smo sad, kako ti se čini da smo napredovali u odabiru ljudi i u nekom prostoru, u toj nekoj ljudskoj organizaciji i planovima? Generalno, nismo mogli bolje ljude da izaberemo, svi smo jedna velika porodica, ako mogu taj kliše da iskoristim. Mislim da smo se svi lepo uklopili i lepo se slažemo, tako da to je najbitnije. Jedna činjenica, samo pošto danas slavimo i sama pomisao da se tim organizovao da zapravo iznenadi mene
tortom koja je trebalo da bude iznenađenje i gde sam i ja htela da istom stvari iznenadim vas. To je kada smo doneli onako 2 torte i kao surprise! Da, u sinku smo konstantno. Konstantnom smo sinku, čak i ako se nismo dogovarali. E sad, za tebe šta konkretno predstavlja Kojt Kido? Porodica. Ja bih samo da dodam tu možda ovako malo opširnije, da stvarno nije lako da u sadašnjoj nekoj situaciji u svetu, gde je stvarno IT dosta na udaru i ja ne mogu da kažem da se ne plašim šta će da se desi, stvarno se plašim, ne zbog AI-a, nego zbog situacije da se tržište okreće drugim ljudima i da se možda okreće više proizvodima, da možda mi koji smo konsultanti, koji smo seniori u nekoj oblasti, možda imamo manje nekog potencijalnog posla ili ostalo, ali stvarno mislim da mi kao tim smo sposobni da napravimo nešto mnogo više od toga i odatle ideja za Nerbit. I meni je nekako Kojt Kido, kad god tako razmišljam, Kojt Kido je zapravo jedna mašina koja može da se prilagodi na različite situacije. I onda u posljednjih par godina gde razvijamo, probamo sa Nerbitom, sa budućom Slavicom koja će tek da dođe u javnost i ostalo, meni je mnogo važno da mi kao cijel tim se prilagođavamo na sve te stvari i na sve promene koje dolaze jednostavno. Da. Kako misliš da će AI da utiče na to? Pa promenit će mnogo stvari. Mislim, već je mnogo stvari promenio, ali tek će promeniti dosta stvari. Mislim, najviše uticaja ima trenutno na juniore koji stvarno imaju problema da nađu posao. Mi smo naravno i dalje otvoreni za saradnju, i dalje primamo naravno i ljude bez iskustva i obučavamo, ali generalno sad je malo u haosu cela situacija. Tako da mi smo isto uskočili na taj voz što se tiče AI-a sa Nerbitom. Tako da mislim da je to budućnost definitivno. Što se tiče Kojt Kida, mi nastavljamo još jače ove godine i imamo svašta nešto u planu. Nerbit ove godine mora da procveta. Ako je prošla godina bila na zagrevanje, ove godine mora da procveta. I šta da kažem, danas kafana, to je jedino što nam ostaje, jel tako, za kraj dana. Ništa, hvala Luka što si bio pre svega moj gost i nadam se da ćemo češće da imamo tebe kao sagovornika na YouTube kanalu. Teško.